Nesreće se dogodila jutros u 6:30 kada je Boris Čavrak sa svojim kolegama radio na demontaži krova nekadašnje zastavine proizvodne hale. Kako tvrde očevici, mladić se okliznuo i pao sa krovne konstrukcije pogona mehaničke obrade na teretno vozilo parkirano pored objekta na kojem su radili. Kako saznajemo, nastradali nije koristio zaštitnu opremu. Ono što mogu da vam kažem jeste da svi radnici, uključujući nažalost nastradalog mladića, na sebi imaju sigurnosnu opremu. Zašto ta oprema nije bila prikopčana, zašto njegov pojas nije bio prikopčan na tom, to će reći i to će organi, kažemo, utvrditi će istraga koja je trenutno, što se toga tiče, u toku. Ovu priliku želio bih da iskoristim da porodici mladića, Boris Čavrak, inače bitno je mlad momak 25 godina iz Vrbasa, uputim najiskrenije saučešće ispred Ministarstva ekonomije, Vlade Republike Srbije, a i kompanije Fiat Mobili Srbije. Republički inspektor rada Ljubiša Petković obišao je mesto nesreće i pritom naglasio da na gradilištu nije video sigurnosno uže za koje bi trebalo radnici da se vežu sigurnosnim pojasevima. Povreda se dogodila padom sa takozvane prohodne staze krovne konstrukcije na stranicu kamiona, teretnog motornog vozila koje je bilo parkirano ispod mesta rada. Visina krova na kome je zaposleni radio i sa koje je praktično pao je 9 metara. Izvođač radova na sanaciji krovnog pokrivača u fabrici mehanička obrada je Trimo Inženjering DOO Beograd. Nastradali Boris Čavrak radio je za preduzeće Zormont iz Beograda, koje je kao podizvođača radova angažovala kompanija Trimo. Istražni sudija Višeg suda u Kragujevcu Suzana Grujović naložila je obdukciju, a svi detalji će biti saopšteni po okončanju istrage. Jedno što bih želeo da apelujem, nije dovoljno radnici, samo da na sebi imaju sigurnosnu opremu, znači da imaju šlem, da imaju čizme, da imaju pojaseve, da imaju sve, moraju i koristiti. Još jedan put apelujem ne samo zbog ovog nesrećnog slučaja danas, apelujem na sve radnike u Republici Srbije da opremu koju imaju i koriste, jer jako je bitna kultura zaštite na radu. Republički inspektor rada sutra bi trebalo da dobije elaborat o obezbeđenju gradilišta kako bi se utvrdilo da li su poštovane mere zaštite na radu i da li su zaposleni obučeni za obavljanje ove vrste poslova.